u život i naš video kanal. Današnja tema je meni veoma interesantna, a mislim da će i vama svima da bude interesantna. Hajde da probamo zajedno da razbijemo jedan mit o voću kao super hrani, za koju ja smatram da je toliko pogrešna i da je faktički preterana konzumacija voća možda najbrži put ka padu imuniteta i eventualno pojavi karcinoma. Ali hajde da krenemo redom. Probajmo da razmišljamo logički. Vratimo se 100-150 godina unazad, šta je narod jeo? Sve bre jeo. Ali sve. Kada? Kad mu priroda ponudi. Nikada se nije jelo voće 365 dana u godini. Nikad. Jelo se samo onda kad ga priroda ponudi, to je kada je ono sezonsko. Što je za razliku od nas sada u 21. veku mnogo drugačije. Ali jedna interesantna informacija može da vam skrene pažnju. To je da je sa pojavom industrializacije u prehrambenoj industriji došlo do porasta broja obolelih od karcinoma i autoimunih oboljenja. Prosto čudno. Kako je to moguće? Mi imamo izobilje ishrane, a nama raste broj obolelih od karcinoma i od autoimunih oboljenja. Da probamo to da malo vidimo i da to malo razumemo bolje. Ja ne znam zašto je voće dobilo epitet superhrane. Totalno neprirodno. Nikakve logike nema da je ono superhrana. Ja svima postavim jedno glupo pitanje, evo i vama ću da ga postavim, pa sami razmislite. U jednoj ruci mi je voće, u drugoj ruci je povrće. U čemu je razlika, ljudi? Ajde, razmislite malo. Vitamini i minerali, vitamini i minerali. Razlika je samo što ovde imamo šećera. A šećer je negde više potreba mozga nego što je realno potreba našeg tela. Druga stvar o kojoj trebate da razmislite, to je o našoj prirodnosti, to je koliko smo postali neprirodni s ovom industrializacijom u prehrambenoj industriji. Evo o čemu je red. Mi kao sva animalna bića na ovoj planeti reagujemo na prirodu. Znači, reagujemo na godišnja doba, reagujemo na dužinu dana i noći, reagujemo na prirodna zračenja, kao sve ostalo u prirodi. I shodno tome, naše telo luči enzime primereno godišnjem dobu. Kao sve u prirodi i mi reagujemo na prirodu. Za razliku od onoga prirodnog, u prirodi animalnog, koje primereno godišnjem dobu luči enzime i hrani se onim što je primereno tim enzimima, mi to ne radimo. Znači, naše telo ne luči jednako enzime na proleće, leto, jesen i zimu, a mi ga napadamo kad ono nije spremno za to. Ali dobro, ajde sad da se vratimo negde na voće, jer tema jeste voće. I sad da probam da vam objasnim. Uzet ćemo za primer jabuku. Ili jabuka je nešto što je kao voćevo podneblja, nama negde najpristupačnije, najviše se koristi, uzgaja se ovde i tako dalje. Molim vas, pokažite mi jabuku koja rađa u februaru ili u martu. Gde to ima? Ali ima na polici, normalno. To je jabuka koja je ubrana pre 8 meseci. Da bi ona došla do vaše trpeze, ona mora da bude preparirana da izdrži taj period. I ona se hemijski preparira. Idite na naš sajt i nađite tekst, tamo gde je blog zanimljivosti, voćni ekstremizam put ka karcinomu, i vidite jedan videoklip kako se priprema voće, to jest jabuka koju vi jedete sa velikim užitkom. I sad, razmislite, sva ta hemija ulazi u vas, u vaše usta. Na sve to dodajte. Ova industrija, da bi prinos bio mnogo veći, koristi puno hemikalija, ne bi li prinosi bili dobri, zdravi i što veći. Pa se onda voćka prska, pa se onda, baca svašta u zemlju i tako dalje. Bez obzira na deklarisanu karencu koju proizvođač hemikalija stavi, dobar deo toga ostane u voću.
jesu to mikrogrami, ali pomnožite mikrograme puta broj jabuka koje pojedete godišnje, pa puta nekoliko decenija, verujte mi da ste uneli preko kilograma raznih toksičnih materija. Naše telo nije uspelo da izbaci 100% sve materije. Gomila toga ostane u našem masnom tkivu, u jetri, bubrezima i tako dalje. I pravi problem koji nam pravi. A mi smo jeli, što bi narod rekao, šatro zdravu hranu. Nije baš tako. Druga stvar o kojoj morate da razmislite, i to veoma ozbiljno, čak po meni mnogo ozbiljnije nego sve ove hemikalije o kojima smo pričali, a to je sledeće. Prirodno kad gledate, animalno, kad je nas priroda napravila pre 200.000 godina, ona nas je napravila da se mi suplementiramo iz naše okoline. Znači, mi smo kao sve animalno na ovom svetu napravljeni da jedemo ono što nam priroda ponudi. Znači, tada smo jeli jabuku koju smo mogli da uberemo. Vi kad berete jabuku, ona je deo jednog ekosistema, a taj ekosistem je njen imunni sistem. Znači, ona je na grani zdrava, čvrsta, sem normalno onih koje je napala ptica pa ju je kljucnula i tako dalje, oštetila. Ali generalno, tada bismo mi isto birali jabuku koja nije oštećena. Znači, ta jabuka je deo ekosistema i njen imunni sistem radi i ona je zdrava. Onog trenutka kad mi nju uberemo, mi je pojedemo. Super. Ali sad u 21. veku vi uberete jabuku i ona je odmah mrtva priroda. Prirodni proces koji se tada dešava jeste truljanje i propadanje jabuke. To je jednostavno prirodni proces. Jabuka koja onda stigne kod vas, pod pretpostavkom pričamo da je sezonska. Ona je minimum, ali minimum 10 dana stara. Minimum 10 dana stara. Pa još ako je organska, ona je, a mi se svi busamo grudi, ja što sam kupio lepe trule, nagnjile jabuke. Hajde sad da vidimo šta je to što izaziva truljenje, gnjiljenje tih jabuka. To su mikrobi. Bakterije, plesni, znači jednostavno mikrobi. I sad pogledajte. Prosječan ljudski organizam se sastoji od 30 biliona ćelija. A ovaj podatak koji ću vam sada dati je najkonzervativniji koji sam ja uspeo da nađem, jer moj mozak jednostavno nije mogao da prihvati ove druge informacije, a to je da na svih tih 30 biliona mi u sebi imamo preko 40 biliona raznih mikroba u sebi. Normalno, 85% njih su oni bez kojih ne možemo, to su probiotici, oni nas hrane, oni nam daju vodu i tako dalje. Onih drugih 15% su oni ne diraj me, ja te ne diram. Primjera radi, kandida je veoma važan čistač u našem telu, ona uklanja neke toksine. Međutim, kada se ona razmnoži, a mi je razmnožavamo načinom ishrane, ne zaboravite, mi je najviše hranimo ugljenim hidratima koji se kasnije pretvaraju u glukozu, a to je šećer, čak i fruktoza. I onda ona napravi veliki problem. Znači, problem nastaje onog trenutka kad mi uberemo jabuku. Ona krene prirodno, jabuka ili bilo koje voće, ona krene prirodno da truli. I povećava se broj bakterija, plesni, gljivica koje vrše tu prirodnu radnju truljenja. Mi onda to pojedemo, unesemo u sebe. I samim time pravimo novi disbalans u našem telu. I sad naš imunni sistem mora da se bori protiv tih novih pridošlih napadača na naš imunni sistem. I to izgleda otprilike ovako, da vam karikirano ispričam. To je kao kada tarete gume na kolima. Vozite stalno na drumu, onda se ona pocepa, vi skočite kod vulkanizera, u ovom slučaju čitajte lekara, on vam zakrpi imunni sistem, to je gumu, pa onda opet vozite, tako napadate na tom putu puno mikroba, napadate svoj imunni sistem, opet pukne guma, opet vi kod lekara, opet on lek, vi opravili i tako dalje. I onda u jednom trenutku pukne guma. Na normalnim kolima odite kupite nove. A da li vi možete da kupite novi imunni sistem? Ja u to ne verujem. I to je priča o nekakvom ekstremizmu, generalno. Ono što smo mi videli radeći ovaj posao sa pacijentima, s kojima smo ozbiljno pričali
i razmenjivali naše i njihova iskustva, saznali smo da je gro onih koji su bili u nekakvom vidu prehrambenog ekstremizma nadrljalo. Vidite, kroz našu priču je prošlo nekoliko hiljada pacijenata. Prošlo je vegana, vegetarijanaca, frutomana, makrobiotičara, presnojeda, ribojeda, mesojeda, svaštojeda, najvjerojatnije sam nekoga i zaboravio, nebitno. Nikoga, ali apsolutno nikoga to nije sačuvalo. Ono što smo primetili to je da oni koji su bili prehrambeno ekstremni najbrže odu i najviše stradaju, pogotovo kada su neke hemioterapije u pitanju i tako dalje. Znači, to nikoga nije spaslo. Ukoliko mi ne verujete, sednite, ukucajte malo, internet je čudo, i otkrite spisak ljudi koji su se bavili time, zdravom hranom, ishranom, propagirali, prodavali, pravili pare od toga i umrli od toga. Nije to baš tako. Normalno, ideja ovog videa nije da vam kažem nemojte jesti voće. To nije prirodno. Niti je nama želja da utičemo na vas. Ali nam jeste ideja da vam prenesemo ovu informaciju da biste vi malo bolje o tome razmislili. Da li je voćni ekstremizam zdrav? Da li je voće baš super ishrana? Nije. Normalno. Sad malo popričamo i o povrću. Realno. I ono, kao i voće kada se ubere, krene da truli. Ali, gro našeg voća mi negde termički obradimo, pa s tim i smanjimo unos tih mikroba u naše telo koji bi mogli da remete naš imunni sistem. Jedan deo jedemo, normalno kao što su salate, setite se pre nekoliko godina, 5-6, čini mi se da je bila ona velika parazitska infekcija, crevna infekcija u Evropi, koja je došla kroz krastavac koji se jeo svež i tako dalje. Inače se zna od vajkada, barem to lekari znaju, da porast crevnih oboljenja kreće sa nekim sredinom jula pa do kraja avgusta kada je najezda, da kažemo, svežeg povrća i voća. To je definitivno prirodno. Ali je to mesec i po dana kad mi taremo naš imunni sistem, to je gume. A kad je jedete 365 dana u godini, vi ga tarete cele godine. Normalno, ista ova priča važi i za meso. I ono kada se životinje ubije, krene da truli. Ali mi meso takođe termički obradimo, pa negde smanjimo unos toga. O detaljima svega ovoga što se dešava u voću i o raznim, ja ih u žargonu zovem karakondžulama, koje napadaju naše telo, imunni sistem, pročitajte na našem sajtu, baš u tekstu Voćni ekstremizam, put ka raku. Do sledećeg videa, ja vas pozdravljam. Živeli, pozdrav!